Oprala sam 2 kg paradajza i prvo što ću raditi, zaseći ću paradajz. Zasecite ga ovako dublje, ali nemojte do kraja. Evo ovako. I tako ću odraditi sav paradajz. Kada kupujete paradajz, birajte zrele plodove. Samo takav paradajz ima dovoljnu kiselost i neće se razvijati bakterije i gljivice. Pripremila sam paradajz i zatim ću iseckati vezu svežeg peršuna. Što sitnije ga iseckajte. Nakon peršuna iseckat ću jednu glavicu belog luka. Također i beli luk usitnite što više možete. Sjedinit ću sastojke, u činjenicu sipam peršun, beli luk, 60 ml maslinovog ulja i kašičica soli. I sve ću to promešati. Zatim ću posoliti svaki paradajz. Evo ovako. I tako ćemo odraditi sve paradajze. Svaki paradajz napunit ću malo sa ovom smesom. Ovako između sa kašikicom stavljate. Evo ovako. I tako ćemo odraditi svaki paradajz. I ovako pripremljen paradajz ređam u pleh. I sok koji je pustio paradajz prelite preko njega. I paradajz odnosim u rernu na 200 stepeni da se peče 30 minuta. Paradajz stavljam u hladnu rernu. I odmah u rernu stavljam i tegle da se sterilišu. Uključujem rernu na 200 stepeni i kada dostigne temperaturu od 200 stepeni, pečem paradajz 30 minuta. I nakon 30 minuta u rerni, paradajz je spreman da se stavlja u tegle. Izvadila sam i tegle iz rerne i odmah dok je sve vrelo, stavljamo u tegle. Uzmemo paradajz i stavimo u tegle. I ovako napunimo sve tegle. I radite sve dok je vrelo. I u svaku teglu sipat ću sok koji je pustio paradajz. Rasporedite u sve tegle. Prebrisat ću vrh svake tegle. I zatvorit ću teglu sa čistim i novim poklopcima.
I ovako pripremljene tegle odmah uvite u ćebe ili u frotir i ostavite da se postepeno ohlade. Nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Koristite za dodatak jelima ili salatama. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!